Mi ćemo da jedemo kad mi hoćemo, ne kad vi hoćete. A direktor je rekao ako nećete vi sad da ju maknemo. Nemoj da je maknete, sad ćemo doći. Oni će sad da se potkače. Ja ne mogu više tamo. Ja ne znam. Ja ako hoćete. Neć, vidite se u... Ja neć, izgledajte. Da, što se deriš, te hoćeš ja da sad razgledam, onda što ja da porodim? Ne, ma, odi mi. Daj, ako smiješ samo. Zove gole. Stabili